Evo, počinje jutarnja šizofrenija. Crnogorski uranak na F radiju. Good morning, lady. Radnim danima od 7 do 9 časova. Moj vam je savjet da najpre popijete kafu pa da se onda objasnite. Dobro jutro vam žele Marko. To sam ja. I Sonja. To sam ja. Jeli, gde je stanovnik? Dobro jutro. Dobro jutro. Džuskaj. Džuskam, evo. To. Žarko. Džuskaj. Ajde ti glavu. Ajde. Isto. Ne obrva Žarko, nego ti. On pokušava da otvori oči. A ne, on je naviko, njemu su ti prva jutarnji vježbe, ono, jedan kapak, drugi kapak, pa lijevo, levi, desno, pa gore, desni, dolje. Da, dobro, stavi ruku momčaku, nije problem, mada znam da ćeš i onda opet isto to da radiš. Da, pa gdje ste bre momci, od juče vas nema, a? Kako ste se naspavali, prvo vas da pitam, neće mi zamjeriti to slušalci, neću prvo njih da pitam, ja moram prvo pitam kolege, meni su kolege ovako jako bitne i važne i volim da su mi dobri, zdravi, veseli. Mi ovdje radimo i nemamo vremena da se bavimo takvim Tačno. Pazi ovo, idem ja na posao i odlučila sam da pješaka dođem, jeli? I svi idu ka gradu, samo ja od grada idem, razumiješ? I onda sam se zabrinula bila... Ne znaju, zanimljivije vamo na drugu stranu. Da, ja rekao da nisi ušao u neku jednosmjernu ulicu, čoveče, popijem neku kaznu na Sabajle. Zbunili su se na kružnom toku. A ne, ja onom prečicom mojom, znaš ono jučer što sam ti rekla, da to... Kako je bilo jutros, jesu li ostavljali nešto? Jutros, bilo je fino, vidjela se jedan veliki autobus i potpuno prazan čovječe, samo vozač. Šta ga briga? Ne radi ništa. Znaš i kako je uvatio krivinu ekstra je on, znaš kako, mislim da čak malo ga i na točkiće nagno. Onako na dva, jel? Je, na dva ono maherski, da, baš je bilo simpatično. Pravi majstor života, tako to rade pravi majstori. 7 sati i 7 minuta, dobro jutro, dobrodošli, ovo je jutarnji program F radija, Crnogorski uranak. Evo nama i danas lijepog vremena, 3. oktobar, kad prije čovječ. Ali je hladnije nego juče. Jel, pa šta, ja po vama ne bih rekla. Pazi, juče je bilo... Ne, Žarko nam je sjajan, odlična tema za priču. Pazi, juče je zakopčao se dovde, da se udari. Razumiješ? Ja rekao neki kijamet. Se nije složio sa prognozom ili... Ne znam ja, ne. Pazi, skroz, gledaj ga jutros, razgolitio se, a svježija nego juče. Nije zato što je znao da je zaboravio jaknu jednu iza. A misliš da je zbog toga? A on ima samo jednu jaknu, za sve prilike. Nije nego šta će mu dve na poslu. A da, on misliš ostavio bi i tu, ja. Viš, to nije loše, mogli bismo, imamo jedan mali ormarčić ovdje. Kao i u nekim mnogim ovako službama gdje se ljudi preslače kad dođu na posao. Misliš za vas, pošto nama ne treba to. Pa treba, što ne treba. I predlažem da uvedemo radne uniforme. Kako bi izgledalo? Pa ne znam, recimo... Može to ovo, ali ovo mi je Šočić, ne bi ja nešto ovo... Jel je, vidiš ovo, neki halterčić, pa nešto, ne znam, ko će da se kači i veže ovoliko ujutru, nemam živaca ja za ovo. Uniforma, to brzo se navikne. Ne. Kad svako jutro stavljaš to, brzo se Pazi, navikne. neke suknjice, košuljice, evo to ja predlažem za ovaj ženski dio tima. Lepo i to je. A vi možete, na primjer... Kako? Tange. A tange? Pa dobro, ne možeš u sred zime u to, smrzućeš se čovječe, moraš to preko imati. Stavimo preko pantalone. Bade mantil. Mantil. To može. Odlično, evo imamo znači neke ideje za radne uniforme za ubuduće, meni to baš slatko, ja me to sviđa.
Sad, popularno je i video nadzor. Da li smatrate da i to treba da imamo? Treba, jel? Treba. Dobro, ti stvarno sad imaš ideje neke. Mislim, ne, on je Ja ovaj, to ne znam pun nikako ideja. da opišem. Ne, ovo ne možda opišeš nikako, to je to. Dobro, ljudi, ako možda malo kasnite na posao, ne opterećujte se, nego, Marko, šta misliš, ima onih ljudi kojima se danas, ali baš i definitivno ne ide na posao. Ima. Kako da pomognemo nekom i da mu damo ideju kako da se izvuče, da nazove šefa i da kaže, šta da kaže, a da upali, da proguta tamo, razumiješ tu foru. Ovo mora da napravi neki onako mučenički glas. Napaćeni, jadni, onako... da te duša zaboli kad ga čuješ. Gotovo, umireš. Eto, bukvalno tako, kao da ti je zadnja minuta. Sad, šta da kaže? Sad, tu je već pola posla odrađeno. Pazi, one fore, moram djecu vrtić, žena mi nije dobro, to ne može. Tašta mi se one svijestila, to ne pali. Ne mogu da upalim auto, pa nije zimsko doba, jel tako, mi se neće, šta je nije nego što nisi krenuo na vreme, ako ideš da ne radi auto, ima taksi. A da kaže ima zakazano snimanje. Čega? Pa ne znam, pluća ili tako nešto. Naprimer, jeli, kod ljekara, ne vredi, to su sve istrošene fore, nema, sve su ispucali ovi ljudi, gotovo. Šefovi više nisu tako naivni, ne možeš ti da obrolatiš kako hoćeš više. Sad stvarno razmišljam šta bi moglo da kaže. Da je još uvijek dobro ono kao, znaš, ne... Koje? To je već ružno, to ne valja na to se vaditi. A na ružno i treba da se vadiš, samo ajde pucaj. Znaš, ono kao bolestan mi je neko blizak, ono teško je, bolestan, gotov je, znaš, moram da pođem, nema ko. Dobro, slušaj tip je, ideja je fantastična, tip je u Americi fino oštampao sve, dao tamo one umrlice da mu je umrla majka, da bi mu dali nekoliko slobodnih dana. Tako, dobro, ja sam samo onako običan primjer dao, ali što goru situaciju smislite, to je bolje. Pa normalno, nešto što dramatičniju i tragičniju. A će čovjek da ima dušu, neće sad da kaže ne može. Jeste, to je neka bude ovako jedna ideja, evo, probajte, ali morate da odglumite vrhunski, ne može to da prođe. Imao sam ja druga, koji je, pošto mu se, kad se završila osnovna škola i tako dalje, nikomu se nije javljao više od društva. A par puta video je neke nas kako sedimo, znaš, zajedno pričamo, krivo mu bilo. I on ti odluči da sebe proglasi mrtvim. Mislim, mali je kreativan. Potpuno. Ali kako je to uradio? A čekaj, je li baš da bude mrtav ili ono? Ne, baš gotovo. Dobro, znači stvarno da bude mrtav. Stvarno, sutra sarane. Dobro. Nazvao je baku našeg drugara, koja je naravno žena odmah poverovala, niti mu je glas prepoznala. I ona je to svima razglasila odmah. Kako je jedan tamo a tako to ide, tako treba. Umro. Nema ga. Našao ga. Otac u krevetu. Svi smo, nismo znali šta ćemo, zvali smo kući da proverimo. Niko se nije javljao, pošli smo na vrata i našli Zeku živog i zdravog. Zeka, mrda brez, Povuko je društvo kući. Pametan Zeka. Tako da te stvari uvek pale. Pale, evo, probajte na tu varijantu, znači ako baš morate i hoćete da se izvučete danas da ne idete na posao, prosto vam se ne radi, pa svima nama dođe neki dan, znaš, šnju. Jeste. To treba razumjeti. To treba razumjeti, tako da eto jednog našeg predloga za sve one koji su već jutros rano počeli da prevrću očima.
šta da radim, kako da se izvučem, a da ne odem na posao i tako to. Pa probajte, možda upali. Dobro, 7 sati 14 minuta, još jedno dobro jutro, srećan rad danas svima, dobro raspoloženje, prijatan dan, što je najvažnije, prijatna kafica ili šta već od ovih jutarnjih rituala obavljate u ovom trenutku. Čisto da vam kažemo, 17 stepeni, temperatura vazduha u baru, taman. Ja mislim da je ovo prava temperatura, da možete odmah da krenete da funkcionišete bez problema. Možda bude, možda ne bude kiše, nemojte i to da vas iznenadi, maksimalno do 27, a na kalendaru rekli smo, ovo je sredina sedmice srijeda, ali tako, 3. oktobar, Boga mi ide i ovaj mjesec, nema ja već, vidim to će ovako da prođe. Evo Nova godina, čovječ. Evo već 3. novembar. Jesi planirao nešto, jesi razmišljao, ako budemo sedeli još malo i 3. decembar. Normalno, ovdje može i Božić i Vaskrs, sve ćemo mi to tu. Da, to je tu, Marko, to ti je sutra. Znaš kako kažu oni stari ljudi kada nešto pričaju, to ti je sutra. Dobro. Kako je njima vreme letelo. Dobro, hoćemo sad ovako malo da pređemo sad na kaficu, jel tako? Da se ne ohladi. Evo, slažu se ovi momci, dobro, naravno. Spremila ja to bre sve, prava domaćica, ni hvala jutros da čujem. Neka to ćete vi meni posle, jel tako? Da kažete hvala. Nećete, da se ne navikavam, jel? Znaš kako, to je sinoć pre nego što je krenula, skuvala i sad ćemo mi to da budemo. Ne bi loše bilo da je ujedno mikrotalasno, tako da ja skuvam fino kafu uveče kad radim ono drugu i samo je podgrijem ujutro, što se ja maltretiram to. Pokal jedan kafe se skuva fino, čitav dan imaš. Pa super. Dobro, crnogorski uranak, Marko i Sonja sa vama, ajde ljudi, krećemo u novi dan. Si mi sve što si imala, godinama si ćutala. Rekla si da si me volela, za Boga jer si morala. Da sam Dunav, ti bi me presušila. Tebi dajem šakom i kapom, a ti me u bedu otera. Uzimaš i tražiš, a nikad ne daješ ko daješ drugima. Da li da stvarno skočim s mosta para? Nikad dosta dobro i živo stado. Ja rintam po celu noć i dan, samo tebi da dam rintam. I druge ne gledam, vidiš kako propadam. Ja rintam po celu noć i dan, samo tebi da dam rintam. A tebi malo je šta bi više od mene. Kažeš malo je kule i gradove da ti osvajam. Sad mi kažeš malo je zlato i činđuve da ti poklanjam. Stani malo, stani, zar te nije sram? Tebi dajem šakom i kapom, a ti me u bedu otera. Uzimaš i tražiš, a nikad ne daješ ko daješ drugima. Da li da stvarno skočim s mosta para? Nikad dosta dobro i živo stado. Ja rintam po celu noć i dan, samo tebi da dam rintam. I druge ne gledam, vidiš kako propadam. Ja rintam po celu noć i dan, samo tebi da dam rintam. A tebi malo je šta bi više od mene.
stvarno pravi mamin sin, jer mama ipak zna najbolje. Baš takvog sam ja čekala, da zavrtim mutlo pod nogama i nimalo neću žaliti, ako ćeš zbog mene plakati. I prokleto je sve što je od tebe, imaš riječi najslađe, a fali ti još 1001 bolja za mene, jer takve kao ti ja provalim za tren, da se ne okrenem. Prokleto je sve što je od tebe, imaš riječi najslađe, a fali ti još 1001 bolja za mene, jer takve kao ti ja provalim za tren, da se ne okrenem. I meni je majka pričala, čuvaj se Nina mangupa, jer takvi znaju lagat najbolje. Taj nema srce čovjeka koji te voli do vijeka, tebe voli, a za drugom umire. Baš takvog sam ja čekala, da zavrtim mutlo pod nogama i nimalo neću žaliti, ako ćeš zbog mene plakati. I prokleto je sve što je od tebe, imaš riječi najslađe, a fali ti još 1001 bolja za mene, jer takve kao ti ja provalim za tren, da se ne okrenem. Prokleto je sve što je od tebe, imaš riječi najslađe, a fali ti još 1001 bolja za mene, jer takve kao ti ja provalim za tren, da se ne okrenem. Prokleto je sve što je od tebe, imaš riječi najslađe, a fali ti još 1001 bolja za mene, jer takve kao ti ja provalim za tren, da se ne okrenem. Prokleto je sve što je od tebe, imaš riječi najslađe, a fali ti još 1001 bolja za mene, jer takve kao ti ja provalim za tren, da se ne okrenem. Kada su kiše lile, a ti oterao, iz grudi mi se slile, nisi ih obrisao. Neću zeleni med, hoću piće i led, i da dođem na red. Neću da se zaljubim, neću da te zarobim, ne boj se, neću to, jer to je dosadno. Neću da se promeniš, neću da me oženiš, nisi ti srećni taj, ti si moj promašaj. Kakva je bila svila, nisi je izgubao, moju je tajnu krila, nisi je podigao. Neću zeleni med, hoću piće i led, i da dođem na red. Neću da se zaljubim, neću da te zarobim, ne boj se, neću to, jer to je
Sati 30 minuta, još jedno dobro jutro. Tačno. Tačno, nema da omane, švajcarac bre, tačan i precizan. Da pozdravimo mi još neke naše drage ranoranioce, ide pozdrav našu dragu Milku i njoj naravno želimo prijatno jutro. Zatim pozdrav ide i želja za lijep dan naravno gospodinu Milošu iz Beograda, evo kaže dobro jutro. Dobro mi uranili, veliki pozdrav za Sonju, Žarka, Marka i sve vaše slušalce ma gdje god bili iz Beograda sa 15 stepeni, kaže osvježilo lijepo. 15, to je već malo, ja sam se na ovih 17 smrzuo dok sam stigao. Da, jel vama dobro ovaj? Dobro. Dobro. Treba će mi jedan onaj... Koji? Smak, šta je da se umijem posle. Što se bro, jel se umijaš ti svako jutro? Ja ne znam što ti je to. Zavisi kad se probudim. Ja mislim da nema potreba da se ljudi umivaju svako jutro. Ako se probudim tačno pred posao, znači ne razmišljam ni o čemu, nego samo... Znaš, ima oni ovako, znaš, samo skvase ova dva prsta i to malo samo. Dovoljno. Pa pričali smo, koja je beš glumica koja se ne umiva i lepše, sve je lepše. Ne umiva se, ozbiljno. Ne umiva se. Znaš koliko ono uštedi na vodi, na svim tako nekim stvarima. Mora da je zbog toga. Mora da je pametna bre, ekonomična žena. Kaže, dobro jutro, kako ste, alo? Ovo je neko sa neke međe vika, garant. Ili sa neke visine, ono. Kako da uzvratimo mi sad, moramo i mi sad rastelj. Ajde, čekaj. Samo da strkne Marko malo od ove... kafice. Aj sad mi. Dobro jutro! Dobro jutro! Evo, radimo! Jel to, jes? Jel nas čuvaš, što misliš? Kako oni kažu, mi ništa ne radimo ovdje na našem. Jeste, zamislite, molim te kakav je to šamar za nas. Kaže, važno je da ste zadovoljni po ostalima kako je, neka je, ja ne gasim radio non stop i kada sam kući i kada nisam. Pa i treba radio, treba samo da radi, zašto se zove radio? Normalno, non stop da radi. Non stop treba da radi, da. Nego pazi ovo, juče ja tako kući nešto raduckam i zvoni neko i ja otvoram vrata kad neka tako tetica, dobar dan, kaže, čero, imam, kaže, zavjese, imam, kaže, pidžame, imam peškire, imam ovo, povoljno i tako to, ja rekao, neka hvala, rekao, ma da pogledaš, ne moraš da kupiš, kaže, da pogledaš i to. Ja rekao, i da budeš vina. Jeste, ba rekao, nemam vremena, žurim, da. Ma ajde, zapela bre, naš kad zapnu ovako. Da. Dobro, rekao, ajde da pogledam da im šta nudiš i krene tu vidi ovo jeftino, evo ti je super, a kvalitet do bola, znači to nema markirano, brendirano. 100% pamuk. Ma nema, kaže za 5 eura 3 peškira. 5 eura 3 peškira, jes. I na koliko si ispustila? I krenem ja, znaš, ajde moj trgo to skupo bre bježi, mislim, čuš, ja za 5 eura mogu kupim 5 peškira. Da, kaže, a nemoj tako, kaže, sine, ovo kvalitet, ovo možda kuvaš na 90 stepeni, ovo ne pada boja, ne, mislim, dobro, rekao, sve to u redu, rekao, ali mnogo, brate, i krenemo mi tu, povuci, potegni, a ono, kaže, ajde, neka bude 4,5. Neću, rekao, za 4,5. I udarimo mi cjekanje. Popustila. Oće. Tu je bio kraj, jel? Tu si uništila. Međutim, ne popuštam ja, razumiješ, ne popuštam i kraj, onak. Pa nemoj tako, ja od toga živim, pa ovo, pa ono, pa ajde, gledaj kako su lijepi, kako su kvalitetni, pa ovo, a nećeš da se pokaješ, pa drž, pa ne, pa. Ma neću, rekao, skupo, brate, nemam ja toliko para, ne mogu, razumiješ, onak. Ajde, rekao, da vidim ove zavjese, kaže, evo, zavjesa, 20 eura, kaže, zavjesa. Ono, beše možda neka 3 metra u nju i tako. Fina zavjesica, mislim, ono, nije loša. Mogla si neku haljinče da sašijemo njemu. Mislim, kad mi dosadite držim na prozoru, razumiješ, ono. I onda sašim neku haljinče i tako,
I na kraju ipak nisam ništa uzela, iako ona bila puno uporna, ali bila sam i ja i to je onda ostalo nerišeno kao na nekoj utakmici, znaš, ono 0-0, 1-1 i tako to. I ništa, ode baba dalje. Nije htjela ispod 4,5. Ne, neće, baba živa, ima karakter, razumiješ, ne da, džabe, ja udarim na jednu stranu, ona na drugu i nema, niko ne popušta. Nije bila I sad se ja pitam da se ljudi cjenkaju ovako kad odu negdje nešto trguju, razumiješ? Ako ništa... Se cjenkaš ti, se cjenkao ti nekako? Ako ništa radi neke fore, voliš, svako voli. Jel imaš ti običaj kad odeš na neku pijacu ili tako na neki buvljak, pa onda pošto ovo oni kažu 15 evra, ovo mnogo, brate, ajde. Ne, ti prođeš kao prvo moraš da probaš to, da kupuješ. Dobro. Sve je različito, nije svaki sir isti. Nije, dobro, ti odmah na hranu. Na hranu, ne. Da, Ideš na pijac zbog hrane, ili tako? Čekaj bre, ako kupuješ nešto drugo, šta ja znam, recimo, odeš na buvljak pa tamo nešto kupuješ i onda jel se cjenkaš? Peškire. Pa ne peškire, kupuješ, pa ne znam, ajde, ne nego sad prostirke neke ili tako nešto, posteljinu, To je obavezno je cjenkanje. Ne, se cjenkaš stvarno, imaš običaj, i kako ti ide to, možeš li? Nije loše, onako natežeš se, ali zavisi kako koji dan si raspoložen i to nekad i ti odustaneš odmah, vidiš. Da, jesi nekad došao u situaciju da ti neko kaže ovo je 5 eura, da se tu nastane to cjenkanje, aj spusti, aj ovo, aj ono, i da ti dođe da kažem evo ti bre još 5 eura i da mu daš još više 5 eura? Ne, nisi to nikad uradio? Ne. Odmah pređeš na drugo. A šta misliš, da li bi pristali oni? Recimo sad kaže ovo ti je 5 eura i ajde spusti, neću, ajde ovo. A da ti ja dam 10 eura da ti to meni daš, ajde da kaže prodavac neću. Ne, znaš kako sad to nisu se i promenili. Ko se promenio? Ovi prodavci? Trgovci, da, jeste. Ako mu ponudiš još više, on će odmah da misli nešto tu nije u redu. Misliš? Pa će ići na ono, znaš, kao pošteno, ne treba više, eto samo neka, znaš, da mu prođe za onu njegovu cenu. Da. Ali tu više nema ni cenkanja, ničega, tu odustaješ, znači prelaziš odmah na drugoga. Znaš koji mi se trgovci najviše sviđaju? Koji? Dođeš vidiš, gledaš tamo nešto prodaje, nije bitno i sad uzmeš se, uvatiš se za neki tamo artikal, da ga tako nazovemo, i koliko ovo, kaže, koliko daš? Koliko daš? Ta mi je varijanta najjača. Mislim, ima majke mi takvi trgovaca, koliko daš? Dan. Pa dobro, nije loše. Šta, uvijek nosiš onda nešto sitno sa sobom. Tačno, i onda kad kaže koliko daš ti, daš koliko daš i to je to, kupiš onda stvar. Ja mislim da ljudi umiju da se, i da im to dobro ide. Ma ima i trgovaca koji su mnogo jaki. Moram pozdraviti našu slušateljku, mnogo je i lijepo raspoložena jutro, sve je na veliki pozdrav za nju, vjerojatno pije kaficu i uživa onda sada i tako, i ona je ovako opasna kad kupuje nešto. Jeste, ona ti od onih, znaš, uzme recimo sad stvar, ona zaviruje, zagleda, okreće, obrće, to je, slušaj, kao magnetna rezonanca, čovječe, nema, svaku stvar mora da skenira. I onda onako to procijeni, jeste, i onda kaže, ovo ti mnogo, ne vredi ti ovo toliko, da, mislim to. A jedne godine, kad sam bila u Guču i sad, bože, jeli, tamo nema čega nema, i stoji tako neki, onaj bata garavi, znaš, i kaže, 3 kaiša, kože čista, majku da nimam za 100 dinara. Ali čista koža, brale, znači 100 dinara, 3 kaiša i čista koža. Razumiješ? I to ti je ono za jednokratnu upotrebu kaješ, razumiješ? Taj dan ga stavim. I doviđenja. Nema ga više. Imaš 2 kajša. Da. Za decu. Dobro. Ljudi, dobro jutro. Evo, fino vrijeme. Sad se već onako razbistrilo. Lijepo se vidi napolju. 17 stepeni temperatura. Tako da nadamo se da nema puno oni koji su jutro prispali i da kasne možda na posao, vadi ne kasne. A jako kasnite, bože moj, šta sad, i to je za ljude, ali tako, dešava se, tačno. Samo nemojte često to raditi. Ne, da, nemoj se navikavati. U stvari, ja predlažem ovako, ljudi koji zakasne na posao 15-20 minuta, 10, ako rade do 3, neko ostanu do 3:10 i nadoknade to. Mislim da je to isto odlična varijanta. I onda svako sreće, svako zadovoljan. Da. Jeste, zašto sad da snosi neke posljedice? Ili tako ceo mesec skuplja. Po 10 minuta, 15 i...
dobije 2 dana Da, više. ili odradi onaj 32. dan u mjesecu to. 32. i 3. Jeste, nije bitno, može i tako. gratis. Ili dođe u nedelju da radi. Sam sedi u firmi. Radna nedelja. Radna nedelja, ja evo da nadoknadim ovo što sam kupiš tako, bravo, to ti je super ideja, majke mi. Super. Kupiš ceo mesec i na kraju meseca Jest. Ništa onda, ajde da dovršimo ovu kafu pa da razradimo ovaj tvoj plan, ovu tvoju ideju. Sviđa mi se. Može. Ajde. Svaki put kada ostaneš sam, budi siguran da tu sam ja. U vazduhu, u stvarima, u senkama koje donose dan. Svaki put kada misliš na nju, deo srca mog se slomi kao trud. Svaki uzdah tvoj boli kao da je nož u mojim grudima. Ja sam kao ti, ti si kao ja, nadaj, priznaj mi to. I dok budeš živa, moj si negativ, moj bol, osmeh je tvoj. Ja sam kao ti, a ti si kao ja, nadaj, priznaj mi to. I dok budeš živa, moj si negativ, moj bol, osmeh je tvoj. Lovćeno osiguranje AD Infocentar Bar 030 317 319, poslovnica Ulcinj 030 412 579. Lovćeno osiguranje, simbol vaše sigurnosti. Kada ostaneš sam, budi siguran da tu sam ja. U vazduhu, u stvarima, u senkama koje donose dan. Svaki put kada misliš na nju, deo srca mog se slomi kao trud. Svaki uzdah tvoj boli kao da je nož u mojim grudima. Ja sam kao ti, ti si kao ja, nadaj, priznaj mi to. I dok budeš živa, moj si negativ, moj bol, osmeh je tvoj. Ja sam kao ti, a ti si kao ja, nadaj, priznaj mi to. I dok budeš živa, moj si negativ, moj bol, osmeh je tvoj. Zero papa de pate, zero papa de pate, zero papa de lele. Zero papa de pate, zero papa de pate, zero papa de lele. Zero papa de pate, zero papa de pate, zero de lele. Zero papa de pate, moj bol, osmeh je tvoj. Ja sam kao ti, ti si kao ja, nadaj, priznaj mi to. I dok budeš živa, moj si negativ, moj bol, osmeh
zamrznuću ljeta i jeseni sve, dok te pronađe i sušit ću sva mora, i sušit ću sve rijeke i jezera sva, slavit ću sva brda, planine do dna i bit ćeš samo moja, do kraja vremena. Kad ruke odavne pitaju anđele gdje se sakriva sve svoje, ja molit ću se da dobijem te jer si jedino sve moje. Zaustavit ću vrijeme, zamrznut ću ljeta i jeseni sve, dok te pronađe i sušit ću sva mora, i sušit ću sve rijeke i jezera sva, slavit ću sva brda, planine do dna i bit ćeš samo moja, do kraja vremena. Zaustavit ću vrijeme, zamrznut ću ljeta i jeseni sve, dok te pronađe i sušit ću sva mora,
minuta, jutarnji program F radija, Crnogorski uranak. Za one koji su imali to zadovoljstvo, sreću i mogućnost da spavaju malo duže, ako ste još uvijek u krevetu i onako se protužite kao mačkice, jeli? Evo, dobro jutro i vama, naravno. Hop, hop, ajme na noge, lagano. Šta misliš što ljudima najteže pada jutrom? Samo da ustanu iz kreveta. Ništa drugo? Ništa. Ovdje su srećni ljudi onda, čovječe, ako je to jedini problem. Šta ima teže od toga? Pa ne znam, pitam, nemam pojma. Ima li nešto da im baš onako teško pada, nešto posebno recimo. I svakog jutra to se onako ponavlja. Meni je samo to. Samo ti je to problem, tebi, jel? to. Ništa drugo? Ništa. I koliko traje ta kriza? Što kaže Žara, ujutru kad se probudim pa proturim nogu ispod onog jorgana i vidim da je ladno, vraćam se odmah pod... Odmah. Da, evo, ajde malo da pametujemo, da, recimo, za one koji ovako vole da porane pa odu na neki jogging jutarnji. Jesi vidio nekad nekoga tako rano da ode trči pored mora i da se isteže tamo, rasteže kao da nije normalan? Mnogo puta kad sam se vraćao ranom zorom da. iz grada. A vi radite i treću smjenu, jel tako? Super. Od 7 do 7, pa super. Pa daj bre pričaš ti ima novo u gradu, šta se dešava u 2-3 ujutru, u 4. Ima nešto zanimljivo da si vidio? Pa sad već nema. Nema, jel? Nema sad već, to je sve ima li prošlo ikoga u i to. 3 ujutru kroz grad? Ali ima. Ima. Pa Pričaj, par ljudi pričaj. se može vidjeti. Nema tu što da se priča. Šari čovječu, ajde ogovaraj da ima koga si vidio. Zapričaju se s društvom. Slušaj, moraš da se uklopiš u cijelu priču i ne smiješ uopšte da ispada. Ja sam se potpuno uklopio, ja sedim sa njima. Da, i šta se radi u 3 ujutru u gradu Barove? A ništa, tako se... Ti si ono kao komšinica, znaš, sve vidiš, sve znaš. Mogu ti reći. Ajde, priči koga si vidio. Tako i krug kroz grad. Čisto eto da snimim šta se dešava. Da. Ali uglavnom svaka noć je ista. Mogli smo baš i da nazovemo lutajući reporter. Zašto vam uveče? Da. Znači, svako jutro hoću da imam kompletan izvještaj i pregled noći. Ko je gde bio? Jeste, ko je s kim bio, šta je radio, jesi vidio možda neko auto parkirano tamo da i ne treba i tako to, da ti je bilo čudno, da si došao u situaciju, dilemu, da li da priđem, da ne priđem. To se vidio svaku noć. Čuješ neke čudne krike. Ali najzanimljivije je kad prepoznaš neki auto i prepoznaš recimo neku osobu u kolima. Aha, i onda da se javim, da se ne javim. Desilo, znaš. A zamisli ako si oni tebe vidjeli i sutra ti zamjere što se nisi javio, prošao si. Mene su jednom tako vidjeli, pa su se fino parkirali iza mene. Aha, i čuvali te. Posmatrali. Ne daj Bože da ti ne pozli, jel? Htjeli su neki video da naprave, ali sreća... Zamagljena stakla i nije moglo nikako, jel? Nije snimak bio dobar. A šta su oni igrali paparaca ili šta? Ili možda da ako se sutra ti ne budeš sjećao od nekih scena da ti on... Ne, nego da sačekaju situaciju, pa da mi pokažu. A to, da, pa dobro, super, nije to loše. Dobro je, to treba skupljati te... Treba skupljati, da. Kad je, recimo, noć iza nas u pitanju, jel tu ima neka zanimljiva priča? Da upoznamo slušateljstvo sa nekim događajem zanimljivim? Iz grada? Da, iz grada. Nećemo ovo prigradsko naselje, daleko nam je. Nema ništa. Ništa se sinoć nije desilo. Mirna noć. Mirna noć, svi na svojim mestima tamo gde treba da budu, jeste. Grad spava. A ne spava. Nije spavao grad, ja beše svijeta svuda, jel? Ne spava niko. Do 1, znači od 1. I onda se čude što ne mogu da ustanu ujutro. Od 1 lagano, dobro, ja nisam dočekao, ali to znam ovako, pošto to uobičajem, jel? Sedi se do zatvaranja, izdvajaju se kipice. I smaraju se, tako? I smaraju se, jeste. Znaš šta, meni se sviđa, mislim simpatično mi, ali ne znam u čemu je poenta. Vidim da je to već duže vrijeme vrlo popularno, interesantno i zanimljivo, možda je to ovako malo i atraktivno. Vjerojatno se to odavno radi negdje tamo u Evropi, u svijetu, da ljudi dolaze u lokale sa laptopovima i tako dalje. Zaista dođeš sa društvom, prijateljem, drugaricom, djevojkom, nije bitno, sjedeš u lokal i onda tamo nešto čačkaš, nemam pojma šta radiš, gledaš
i svi sjede, svi ćute, niko s nikim ne priča. U čemu je poenta takvog izlaska? Prati se Facebook, šta se dešavalo. Znaš šta, možda dok oni dođu... nisam u kući. Da, možda oni dođu sa 2 laptopa i onda tako se druže i onda uđu na Facebook i tako priču, neće troši kiselnik. To me uopšte ne bi čudilo. Ne. Da i to radi. Malo pre sam ti baš rekao, sinoć sede momak i devojka. Dobro. Vala, nikakva tema nije bilo. A ti prisluškuje. Pa ja se onako... Nezgodno si sjeo. Nego više sam se njoj ovako primakao, simpatična je devojka bila, a dok nije momak izvodio svoj novi telefon. Ona je bila u stvari zapostavljena po tebi i tebi je bilo žao, jel tako? Potpuno je bila zapostavljena. Potpuno je bilo, u svakom smislu. Mislim, momak uopšte nije delovao tako nezanimljivo i to, simpatičan momak, fino sedi tu. Što se tiče izgleda, jel tako? I izgleda i ovako ne deluje kao dosadan momak. Seli oni, vidim, ćute, poručili nešto da klopaju, pićence, znaš, nema nikakve priče, on se setio ideje, vadi telefon svoj iz džepa i... Da je zabavi. Jeste, i počinju sa videoklipovima ovim nekim smiješnim. Dobro, devojka se onako na silu nasmejala par puta. Čisto da mu ne propadne fora, jeli? Odgledali su tih 5-6 videoklipova, klopali i pošli dalje. Tako da im je sigurno noć bila vrhunska. Da. Pa dobro, u svakom slučaju on je pokušao koliko toliko bude kreativan i da je zabavi na njemu svojstven način. Vidi, ali opet i to je bolje, imaš ovi koji se celu noć voze kroz grad. I što misliš po tebi, kako se provela ona? Pa ne znam. Ja mislim da će večeras ponovo da izađe sa njim, sigurno. Ne znam, s obzirom da mi u salveti doturila broj telefona. Znači tako, da. Jeste. Da. O, pa dobro, super. Morat ću da je posavjetujem kako da ga zabavi. Slušaj, kaže, dobro jutro, vrijedni narode, divimo vam se kako možete jutrom Nazoru toliko da pričate svaka čast. Mi od 7 do sad ne progovaramo samo jutro i kraj i čekamo. Miljana, kolega mnogo vidi, šalim se, pozdrav kuhinja. Aha, kolega vidi. Da, pa vidi, kolega ima oba oka, naravno da vidi. Dobro, a kolega isto vidi da je i 8:00, što znači? Pregled najvažnijih dešavanja iz zemlje i svijeta. Flash. U mjestu zajednici Bukovice stvoreni su uslovi za povratak onih koji su je napustili, ali i za bolji kvalitet života ljudi koji žive u njoj, ocjenjuje predsjednik Filip Vujanović. U prvih 8 mjeseci 2012. godine Crnu Goru je posjetilo 1.153.256 turista, što je za 4,6% više u odnosu na isti period prošle godine. Najveća dubina Bokokotorskog zaliva je blizu 68 metara, utvrdili su stručnjaci Hrvatskog hidrografskog instituta iz Splita i Zavoda za hidrometeorologiju i seizmologiju iz Podgorice. Venera je druga planeta od Sunca, ali njena paklena atmosfera sa prosječnom temperaturom od 464 stepena Celzijusa i sadrži iznenađujuće hladne slojeve, hladnije od bilo kog dijela zemljine atmosfere, otkrili su naučnici. Nakon uspješnog resitala u Royal Albert Hallu, crnogorski gitarista Miloš Karadaglić je sinoć u istoj koncertnoj dvorani primio Brit nagradu za klasičnu muziku za najboljeg novog umjetnika u godini na izmaku. Organizatori Australian Open odlučili su da nagradni fond za naredni turnir povećaju za 15% na rekordnih $30 miliona. Saobraćaj umjerenog intenziteta i obavlja se bez vanrednih ograničenja na dionicama gdje su u toku radovi, neophodno je poštovati postavljenu signalizaciju, kaže se u obavještenju. Danas meteorolozi najavljuju primjenjivu oblačnost sa sunčanim intervalima, maksimalna temperatura do 28 stepeni.
Znači, tako kažu vesti. Da, eto, tako kažu, bi to. Čisto da mi podsjetimo za sve ove naše ranoranioce koji vole da urane i porane, 69205-405, slobodno se vi javite, nemojte da se usručavate, mi smo onako tu svi domaći, jeli? Normalno. Ako hoće neku kafu, neka javi, evo me zove, odmah ćemo mi to da zakuvamo i da spremimo i nikakav problem nije. Znači, gdje smo stali kod ovog para, jel? A ne, to se završilo. Završilo se. Sa ocjenom od 1 do 5. Od 1 do 5? Nema tu ni 5. Ni jedan. Ne verujem da će biti izlazaka opet. Je li bilo još nešto zanimljivo sinoć? Zanimljivo? Da. Ne. Nema ništa zanimljivo, tako. Standardno kola kruže u krug, kroz centar. To ti je to. Sede, ćute, gleda se neka utakmica. To ti je to. I to je to. Baš ništa sinoć. Baš ništa zanimljivo. Dobro, takav nam je grad bio sinoć u kasnim sitnim satima, viđen Markovim okom. Znači, reklo bi se da se stvarno ništa noću ne dešava u ovom gradu. Da li je to moguće? Kako kad? A kako kad? Kako kad, nije svaki put. Uglavnom je jedno te isto. Jedno te isto. Jeste. Znači, kao u jednoj Rambovoj pesmi. Da. Pazi, mi imamo jutros i zadačiće za F-ovce. Dobro. Da, znači za sve vas koji imaju dosadno na poslu i smarate se, gledate kroz prozor, onako, ne znate šta ćete od samih sebe, evo imamo jedan mali zadatak, čisto da vam uposlimo mozak i misli, ako hoćete, da dovršite jednu poslovicu. Dobar jedna poslovica. Dobar zadatak. Jeste, ja mislim da je to onako fino, taman da ove ovako moždane vijuge malo prorade pa da vam krene dan, možda ste blokirali pa da mi to odblokiramo, jel tako? Uposlimo vas malo i pazi, umni posao je najteži posao, čovječ, to ti je odavno dokazano. Koliko će sad oni moći da razmišljaju? Pa ne znam, ali evo ovako, da malo to, naravno, da ih malo motivišemo. Biće i nagrada. Da, biće i nagrada, tako da neka to bude onako dodatno osvježenje za ovo jutro. Evo, kako ono počinje poslovica? Sve prolazi, samo... kako ide dalje? Znači, sve prolazi samo, a vi ako uspijete dovršiti ovu poslovicu, dobit ćete nagradu. Eto, moramo nešto i da častimo, red je. Ljudi vole kad se čašćavaju, razumiješ? Vole poklončiće, vole iznenađenja, svako to od nas voli. Tako da, evo, razmislite malo i pošaljite nam odgovor, to jest dovršite poslovicu, sve prolazi samo... I naravno vaše poruke šaljite na 69205-405. Dobro, 8 sati 5 minuta. Obavite neki telefonski razgovor, pošaljite nekome poruku, možete dakle i nama naravno, ili završite nešto ako imate i neka vas prati ovako dobra muzičica, a mi ćemo se povući koji minut i eto nas sa nekom novom pričom. Dobro jutro. Te noći stigao sam kasno, napolju padala je kiša, kao igla sam se provukao kroz mrak. I čim sam otključao vrata, na nebu sevnula je munja, pomisli Bože da li je to dobar znak. Dole su svetlovi neoni kao šareni baloni, mokre ulice su pevale. A ja sam sam u ovom gradu i polako gubim nadu da će stvari da se promene. Ovo je grad u kome nema razloga da noćas budeš sam u njemu. Ovo je grad u kome nema razloga da noćas budeš sam u svemu. Ovo je strašno velik grad i zato nema razloga da budeš sam u njemu. Ovo je strašno velik grad i zato nema razloga da budeš sam u svemu. Ovo je strašno velik grad i zato nema razloga da budeš sam u njemu.
Ovo je strašno velik grad i zato nema razloga da budeš sam u svemu. Tad je zazvonio telefon, a ja ne volim telefon jer više ne verujem nikome. Ma nek se prekine tišina, makar zvonila mašina, na mesti glas i rekoh slušam te. A sa druge strane žice i brate da mi vidiš lice, to nije priča, to je muzika. Uopšte ne znam šta mi priča, ali znam da ne čuh tako glasa, to nije glas, već pesma Anđela. Ovo je grad u kome nema razloga da noću budeš sam u njemu. Ovo je grad u kome nema razloga da noću budeš sam u svemu. Ovo je strašno velik grad i zato nema razloga da budeš sam u njemu. Ovo je strašno velik grad i zato nema razloga da budeš sam u svemu. Pomislit to me neko loži, mangupi snimili su traku i sad se smeju tomu mraku. Pita mi da li lažeš, kaže lažem, ja ne znam šta ću da kažem, možda ipak i ne volim. Sve noći stigao sam kasno, na polju padala je kiša, kao igla sam se provukao kroz mrak. I čim sam otključao vrata, na nebu sevnula je munja, pomisli Bože da li je to dobar znak. Dole su svetlevi neoni kao šareni baloni, mokre ulice su pevale. A ja sam sam u ovom gradu i polako gubim nadu da će stvari da se promene. Ovo je grad u kome nema razloga da noćas budeš sam u njemu. Ovo je grad u kome nema razloga da noćas budeš sam u svemu. Ovo je strašno velik grad i zato nema razloga da budeš sam u njemu. Ovo je strašno velik grad i zato nema razloga da budeš sam u svemu. Ovo je grad u kome nema razloga da noćas budeš sam u njemu. Ovo je grad lice, idemo na polje. Od pekice sveckaju, uzbuđenje djevojke trebaju. Mi smo najbolji taksi u ovom gradu. Odvozimo, dovozimo, razvozimo. Razvezite i mene. 19520 Hit taksi. I koga sada želiš ti, ko ti u snove dolazi. Telefoni više ne vrijede i adrese polako vlijede. Ovdje tvoj šališ mi sto sitnica, nekoliko razglednica. Dah prošlog vremena sad je daleko za nama. Za nama zovu nas ulice, idemo na polje. Od petice sveckaju, uzbuđenje djevojke trebaju. Zovu nas ulice, idemo na polje. Od petice sveckaju, uzbuđenje djevojke trebaju. Zadnje riječi prije odlaska, gorak ukus na usnama. Osjeti kad čudnju probude sve izgubljene godine. Sa mnom u sobi samo tišina i na čaši drag karmina. Ova boja današnja biće sutra drugačija. Dah prošlog vremena sad je daleko za nama. Za nama zovu nas ulice,
najbolji i najkvalitetniji namještaj. Anglijan bar, Stara škola, Meksiko. 1, 2, 1, 2, 3. Napile se ulice, jer na tebe mislim curice. Napile, jer noćas me zvijezde svrbe ko ulice. Ovo nije pjesma za tebe i ne vjeruj ni jednu riječ. Dok se pretvarah da te volim, nisam ni slutio da te volim. Već zatvonit će telefon, reći ću halo ko je, ti si naša putođe. Da to samo zvoni, srce moje pokucat ćeš. Reći ću halo ko je, ti si naša putođe. Da to samo kuca, srce moje. Generalni sponsor programa Castellana. Telefoni 030-353-200 i 030-342-174. Castellana. Iskače iz šina, pomalo čini mi se šećeru. Sitna greška u kompjuteru. Došla si preskačući sunca, koji kao miljata riječ. Dok se pretvarah da te volim, nisam ni slutio da te volim. Već zatvonit će telefon, reći ću halo ko je, ti si naša putođe. Da to samo zvoni, srce moje. Napile se ulice, jer na tebe misli curice. Napile, jer noćas me zvijezde svrbe ko bubuljice. Ovo nije pjesma za tebe i ne vjeruj ni jednu riječ. Dok se pretvarah da te volim, nisam ni slutio da te volim. Već zatvonit će telefon, reći ću halo ko je, ti si naša putođe. Da to samo zvoni, srce moje pokucat ćeš. Reći ću halo ko je, ti si naša putođe. Da to samo kuca, srce moje pokucat ćeš. Reći ću halo ko je, ti si naša putođe. Da to samo kuca, kuca, srce moje pokucat ćeš. Sanex, sve vrste unutrašnjih i spoljašnjih boja. 5 godina garancije na Maksiminu robu. 030-313-154. Pored Kike. Sanex, dobrodošli u naš svijet boja. Ček da vidimo ili Još samo 5 minuta. kakve jade to plije. Da se ne pomete ko. Ubre, 3 stepena. Više. Osjećate li? Više, pa ne može da pada, može samo da raste. Mislim, da je Možda logično. nešto poremetilo do sad. Očigledno, očigledno. 20 stepenija, bilo je 17 kad smo došli. Jest. Pa i kad smo To došli brzo vreme bilo je 7, sad je 8 i nešto. Vidiš, sve raste, sve ide. Pomjera se. Idu li ovi jefovci, mrdaju li jutro? Za Boga mi ne zna. Dobro, pratite jutarnji program Crnogorski uranak, Marko i Sonja, vaši domaćini. Mi smo onako zaduženi za onaj glavni džoging jutarnji, da krenete u novi dan, da čisto onako pomognemo malo, jeli, da se pokrenete i da ubrzate ustajanje, spremanje, odlazak na posao i tako dalje, sve ono što je uobičajeno za jutro. Većina je na poslu. Većina je na poslu. Većina je već na poslu. Ovi ostali lagano. Da. Da se ne ukoče. Da. Mi smo došli do zaključka
da je ljudima generalno i više od 50% ljudi, to je ovako naša analiza, naše istraživanje pokazalo da je ljudima užasno dosadno. Jeste, užasno im je dosadno. Kući im je dosadno, na poslu im je dosadno, kad izađu u grad, smaraju se. Smor, brate. Smor, jeste, šetam, da. smaram se. Sedim, smaram se. Da, evo me na kompjuteru, smaram se. Znači, svuda se smaraju ljudi, znači, tuga. Mi nešto moramo da uradimo po tom pitanju. Nećemo jutros, nemamo kada, ali... Smaraš li se ti? Ne bi, meni je onda žurka ludilo, vrh. Jeste, da. Slušaj, pitao je neki tip, ljudi, na čemu ste vi da dođem i ja kod vas? Vidiš, znači, ovo trenutno nema u prodaji, ne može se naći. Ali možemo početi da pravimo napitke. Možemo da pravimo napitke. Svako jutro kod nas. Hoće im trebati recept ili bez recepta? Ne recept, kako? Nema, znači bez recepta, onako. I mi to darujemo, jel tako, poklanjamo? Za 10 eura. Aha, znači prodajemo. Da. Dobro, pa i upravo si ti. Pitam za buđenje. Upravo si ti, danas se sve živo prodaje i onda tako da... Evo neko pita, kaže, gdje nađu ste u Crmicu, to nikad ne pominje, kaže pomoć. Nema tu pomoći, sve prolazi, samo... Šta ne prolazi nikad? Evo, to je jedina stvar koju vi treba ovako da odradite ovoga jutra, ništa drugo. Da. Nego, mi se sad još nešto pitamo. Pitamo se ovoga jutra, između ostalog, i gdje su džentlmeni, ona svakodnevna kultura, kao na primer da ustupite mjesto, na primjer u nekoj čekaonici, nekoj ženi koja stoji, da otvorite vrata od neke ustanove ili od lifta, nije bitno, kada naiđe isto tako neka dama. Kao što si rekla isto da prevedete baku preko ulice, pomognete, baka vuče kesu, torbicu, ceger, da baka voli ceger da nosi kad ide na pijac. I onda... Juče sam baš gledao jednu skrivenu kameru, kao stoji taj saobraćajac, neki prevodi ljude, to je negdje u inostranstvu, i baku zaustavlja kao da vam pomognem da pređete ostatak ulice i ona kao, hvala sinu, uzima onaj ceger i zafrljači ga preko ulice. Ono otrča za tim cegerom, prešla baka, živi i zdravo. Slušaj bre, ja imam priču iz iskustva ličnu, isto tako nosim nešto, teško boga mi, i tip prolazi pored mene, usporava znači i kaže, jao izvinite, je li vam teško? Ja kažem, jeste, pa prebacite malo drugu ruku. Mislim, priznaj džentlmenski potez, nema to, da. Kaže, dobro jutro. Kasnimo Švedska, kasnimo jutros, ne može to tako. Prispala naša Nelica jutros, ali dobro, oprostit ćemo joj, ko zna za... Pa tamo ti je, ne znam, koliko oni hoće. Da, koliko oni hoće. Jeste. Ništa, nego imamo li mi kakve podatke konkretnije, neku analizu, gdje su džentlmeni imali? Nema šta, evo kažu da je potpuno to nestalo iz naše svakodnevnice. Aha, važi. Uglavnom zbog tog nekog brzog tempa života, na koji smo se totalno već prebacili. A ja mislim da danas možda ima par džentlmena u kompletnoj zemlji. Koliko reče ti? 7? 2? A normalno, Žarko, ti i ja smo uvek bili. I još 2. Znači, nas dvoje i još 2 moramo imati konkurenciju, hvala Bogu. Ja bi predložio neku pesmicu, Žare. You motherfucker. If you wonder, cheaper bitch. Fuck it. You motherfucker. Fuck it.
but you never find a cheaper beat. Ajmo ljudi, imam pravu stvar za vas. Ko nema ribu, napitak je spas. Sine, skreni pažnju boju, na bočicu moju. Ja imam lek za bolest tvoju. Znam da si buka, ali ne vuci me za rukav, nego kaže druže mladi. O čemu se radi? Pa patentirana stvar, prijatelju moj, za samo 10 maraka i on je tvoj. Ja liči na metu, ali neću na dijetu. Ma nemoj da si lud, u pitanju je blud. A kako to radi i što dobijem time? Pa prvo, ljubavni napitak mu je ime. Popiješ napitak i legneš da spavaš. Oko pola noći, ona će ti doći. Ko će doći? Ma nemoj da si dete, riba sa etikete. Kad sam tu, dala bi ljubav svu, baci pločicu tu. Ja sam tu, moja ti je, u pravu stvar bolje je, zato uzmi me. Kvalitet proveren, sa moje strane overena, slika sve sama kaže sine. Devojka iz Kine, lepe obine, 90, 60, 90, mere sa fine. Iskreno reci, zar nije strava? Ti ne varaš ribu i ne boli te glava. Ma stvar je dobra 100%, ja ti garantujem zadovoljstvo. Daću ti i robu za na probu, pa da vidiš šta sve napitak daje. Jeli, a koliko to traje? Pola sata, kratko ali slatko. Ako hoćeš dupla doza i vreme, ribe dve. Aha, piše orgija. Da, stvar je cool, nije gnjavaža, a uz to i nepovratna ambalaža. Kad sam tu, dala bi ljubav svu, baci pločicu tu. Ja sam tu, moja ti je, u pravu stvar bolje je, zato uzmi me. Sine sve sama radi, nema da se cimaš. Reci mi šta se još imaš? Pa imam crne device, šveđanke i nemice, plave crne sređe, japanke malo ređe, a imam i tematski. Nešto reče? Prvo brašno veče, moj harem i ja. A da, na kraju da ti popunim stih, imam i muške ako više voliš njih. Kad sam tu, dala bi ljubav svu, baci pločicu tu. Ja sam tu, moja ti je, u pravu stvar bolje je, zato uzmi me. Kad sam tu, dala bi ljubav svu, baci pločicu tu. Ja sam tu, moja ti je, u pravu stvar bolje je, zato uzmi me. Watch again, wine, wine, wine. I move, move, move. I move, move, move. U subotnje večer šetali smo gram, kad smo čuli neku muziku. Kao pušteni slamce, nas pa do branca, ušli smo i rekli bu. A tamo ekipa perifernog tipa, plela je ravno u nas. Samo jedna mala za oko nam je pala i rekli smo mi složno u glas. Ma pusti je meni, prvi sam video, pusti je meni, malo daj radim to. Ma pusti je meni, jer viš sam te gore, pusti je meni, jer ljuto bih je voleo. Brate, prijatelju, ispuni mi jednu želju, dovedi je noćas meni u postelju belu. Brate, prijatelju, svaka druga biće tvoja, ali ova mora biti moja. Brate, prijatelju, ispuni mi jednu želju, dovedi je noćas meni u postelju belu. Brate, prijatelju, svaka druga biće tvoja, ali ova mora biti moja. Watch again, wine, wine, wine. I move, move, move. I move, move, move. Watch again, wine, wine, wine. I move, move, move. I move, move, move. I levo i desno postalo je tesno kada su se naljubali. Milion debila dobilo je krila i svi su malu napali. Ali jednom iz zraka puto kad se čula kako kaže Rika tak
se vrka i rekli smo u istima. Ma pusti je meni, prvi sam je video, pusti je meni, malo daj radim to. Ma pusti je meni, jer viš sam te gore, pusti je meni, jer tako bih je voleo. Brate, prijatelju, ispuni mi jednu želju, dovedi je noćas meni u postelju belu. Brate, prijatelju, svaka druga bit će tvoja, ali ova mora biti moja. Brate, prijatelju, ispuni mi jednu želju, dovedi je noćas meni u postelju belu. Brate, prijatelju, svaka druga bit će tvoja, ali ova mora biti moja. Watch again, wine, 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 and move, move, move. Sponzor malih oglasa, kliničko-biohemijska laboratorija Dr. Zinilović, ulica Jovana Tomaševića, broj 14, preko puta Crvene banke, Zlatiborske zgrade, 030-315-989. Vaša zdrava tajna, kliničko-biohemijska laboratorija Dr. Zinilović. Mali oglasi. Prodajem štenad crnog nemačkog ovčara i ženku staru 5 meseci. Informacije na broj 067 572 436. 067 572 436. F-radio potrebni voditelji i komercijalisti. Zainteresovani se mogu javiti na broj telefona 069 26 76 96. 069 26 76 96. Autocentru Stefan potreban radnik za rad u perionici 069 770 550. 069 770 550. Potrebna radnica za rad u kafiću u centru bara. Informacije na telefon 068 315 123. 068 315 123. Mali oglasi. Vaše male oglase, reklamne poruke i obavještenja, želje i čestitke možete lično dostaviti u prostorije F-radio od 9 do 18 časova. Nalazimo se u sklopu Autocentra Stefan kod nadvožnjaka. Marketing služba 069 267 696 i 030 315 350. 069 267 696 i 030 315 350. Program F-radija možete slušati na frekvenciji 87,6 MHz i putem interneta na adresi www.fradio.fm.
sve, a sada gubim te. I posle tebe ja ne znam šta ću sam sa sobom dan po dan. Mirno prolazi, telefon zazvoni, mislim ti si. Isti kao sanjač, moj drug Andro i ja hrabro gasimo važne ulice ovog grada, krijem se, ali zalud je sve i bježimo od tebe i od stvari koje su nam dosadne. Ti si kao magija, javiš se pa nestaneš, opčinjen sam ja. Ti si sva od vazduha, tijelo dodiruješ nježnim rukama. Ti si kao magija, javiš se pa nestaneš, opčinjen sam ja. Ti si sva od vazduha, tijelo dodiruješ nježnim rukama. Tvoja riječ, motiv je za san i baš svaki dan dolaziš ko priviđenje, trudim se da sve zaboravim, a opet zapamtim da te volim. Ti si kao magija, ti si kao magija, javiš se pa nestaneš, opčinjen sam ja. Ti si sva od vazduha, tijelo dodiruješ nježnim rukama. Kao moje su oči tvoje, kao dobra navika, kao perje jasnika. Ti si kao magija. Ti si kao magija, javiš se pa nestaneš, opčinjen sam ja. Ti si sva od vazduha, tijelo dodiruješ nježnim rukama. Ti si kao magija, javiš se pa nestaneš, opčinjen sam ja. Ti si sva od vazduha, tijelo dodiruješ nježnim rukama. Kao moje su oči tvoje, kao dobra navika, kao perje jasnika. Ti si kao magija. Sati 37 minuta, još jednom dobro jutro svima, pravite jutarnji program Crnogorski uranak. Idemo dalje sa nekim našim pričicama. Mi smo se malo bavili time kako čovjek da produži svoj životni vijek, čime da se bavi, šta da jede, šta da radi i tako dalje. I onda smo naišli na jednu vrlo interesantnu izjavu jednog deke. To se svi uvijek pitaju kako da produže život. Jeste, svi se pitaju kako. Retko ko... Kako da ga skrati? A možda ima i takvih. Ima sigurno. Ima takvih, ima oni koji kažu Bože uzmi me. Ne mogu više. Kad ću više? To. Ne mogu više. I jel možeš ti ono kad ti kažu, kad ti nešto čestite pa kaže da Bog da 100 godina napuni, tako je.
tu uglavnom svi požele Što svi 100 kažu, godina. ali što kažu 100 godina? A to je verovatno ono da si živi zdrav, ne misle 100 ono godina. stvarno kao da živiš... I šta onda u 100 da umrem? Pa nije fair, brat. Što mi ne kažu Pa nije, 104, vidi, to 111. svake godine ti požele 100 godina. na tvoje godine još 100 100 godina, pa da. Dobro je. Tako da to je kao onaj eliksir neki, jel? Aha, odlično, dobro. Ništa, ovaj simpatični dekica, Laka mu ima zemlja. laka mu zemlja. Da se podignemo. Imao je recept za dug život. Strašno mu je. Ali ne znam, ja mislim da baš zbog ove jedne stvari je on i pošao. Priče bre, daj da prosvjetli nas. Ništa ima, znači umro je u 122. godini i to od neutvrđene bolesti. On je kove masline sad tu ću mu kod ja- nas. Sad ću mu ja dati prognozu od čega je on. Da. Od neutvrđene bolesti jer nije ništa jeo nekoliko dana, jel? Grevac. On je govorio da je recept za dug život zdrava ishrana i zato je jeo samo voće, povrće, beli luk, ali da je nije pio alkohol i pušio duvan. Dobro, to mi Dobro, je ali svi ono znamo nekako ajde. da ima ljudi koji isto dosta puše pa žive 100 godina. a ne mora 100 godina od 90 Ali živi do napolje. 100. Pazi, ja sam gledala, bilo je na internetu baka, jeli, mislim ono, baka. Prav. Jeste. Znači, rođendanska torta i vidiš baku, bre, znaš ono, S tom puši, pusom. nazdravlja uz neki viskić i eto, kaže da je cijelog života tako radila, znači imala neke poroke i opet je napunila 100 godina, Zato 100 i kažem, nešto. to nema to nikakve veze, ali ovo što nije jeo, da, ovo je zanimljivo. Kaže, također kao recept za dugovečnost preporučio i život bez žena. Pazi ti dedu, opasan neki deda. Vidiš, ali... Zamislite da vas neko osudi da živite bez žena. Baš to je razlog zašto je on prije vremena pošao. Misliš? Mogu on još 100 godina da je imao konjača, bre, 200 godina, da je samo još, osim ovih poroka, konzumirao i žene. Samo da je konzumirao ovo, ajde, alkohol i to je okej, ali ovo bez žena... Pazi, to ti je još jedan dokaz da smo potrebne na ovoj planeti, da muškarci ne mogu da zamisle život bez nas. Znači, mi smo jedan od bitnih razloga i sastojaka vašeg dugog života. Jeste. Sad, kakav će da on bude, nema veze. Eto, kao onda kad sam rekao da svaki dan minimum muškarac mora 10 minuta da gleda u grudi ženski. I opet u to. Jel primjenjujete, se pridržavate? Jel? Kako ne? Jeste. I kako vam je? Fenomenalno. Ozbiljno. Vidiš da se budim rano. Meni se čini da ste vi taj sport obavili jutro, su čisto onako vedri nasmijani došli. Dobro, čekaj sad, a šta žene, u što žene da gledaju bre, 10 minuta pa da i njima bude fino i da one mogu tako vedro i super da uskaču u novi dan i da... Čekaj, evo to će nam Žarka sad... Kako to bre? Sjedi kolega. Hvala ti, mislim, fino od tebe, ali dobro. Da. Znači, život bez žena i bili luk, šta rekao smo još? Znači, život bez žena nikako, a beli luk može. Taman pred izlazak negde. Pojedete glavicu i možete negde na kaficu. Super, dobro, eto, znači za vas smo našli rješenje, nego šta ćemo mi, žene. Nego ti si meni rekao da imaš nešto još zanimljivo, da kažeš, mi ćemo sad ovako da se bavimo još nekim korisnim stvarima, jel tako? Da to predstavimo ljudima, jeste, pa ćemo, da, evo, sad ovo koliko je zanimljivo, ne znam. Pa dobro, ali mislim, jedan dobar savjet. Mislim za muškarce. Za muškarce, dobar savjet. Pa ne, kažem koliko je zanimljivo za muškarce. A zanimljivo, ništa ti se obrati ženama, ja znam da si ti pažljiv. Gentleman. Pa u vas da bio. Znači, kako trudnice treba da spavaju. Evo, sve vi koji ste u blaženom stanju, Marko ima sjajan predlog za vas. Zdrav, lijep, pametan, jel?
Kaže, iako u stomaku nosi slatki teret, pokazalo se da za trudnicu koja pokušava da zaspi, teret baš i nije uvek sladak. Da, je do 20 kila teret. Ali leži. U podmaklu i trudnoći. Nema tereta ako ležiš, jel? Pazi, prije nego što nastaviš ja sad moram da pučem jednu paralelu, mislim, to mi je... Znaš li bre kako se danas trudnice paze, kao da su ne znam šta, to ne smije digne ništa teško, ne smije da radi, ne smije ovo, to sve polako, pazi, nemoj tamo, ne ovo, nemoj da radiš, to što odmaraj. su razmažene su pre trudnoće. Znaš ti bre kako su naše majke radile bre u njivu do dana porođaja bre, po kući sve obaveze. Da se ništa ne dešava. Ja ne znam, pa ako žena trudna nije bolesna bre, ne znam, mi se stvarno ne kapiram u čemu je poenta. Onda da što i iskorišćavaju, znaš. Ne mogu, teško kičma. Znam se, otekle mi noge, pa ovo, pa ono, pa ne mogu nikud, pa... Nego, aj kako da spavaju? Same pretpostavljam u krevetu, jel? Napravite im prostora. Znači, idealan položaj za spavanje na levoj strani, pritisak ostalih organa na posteljicu, tada je najmanje. A protok kiselnika i hrane kroz pupčanu vrpcu najveći. Čekaj, pojasni nam to, šta je posteljica je? Posteljica. Za posteljinu smo čuli, a posteljica... Evo, u čemu je beba. A to, jeste, beba. Pa evo, posteljica. Posteljica. Dobro. Možda neko ne zna što je posteljica, da pojasnimo, čovječe, moramo tu terminologiju. Znači, nikako se ne preporučuje spavanje na leđima i desnom boku. Što bre? Ne razumijem što na levo može, a na desnom ne može. Na lijevo može, pa da nije veći pritisak na lijevu stranu kad spavaš, ne valja zbog srca i to. Veći teret, veće opterećenje, nema veze. A na leđa kažeš nikako, jel? Na leđa nikako ne. Može na leđa da izaći. Dobro. Desnom boku zato što beba pritiska donju šuplju venu. Kako je pogana, brate. I time ometa rad srca i krvotoka. Bila si u pravu za srce. Ja ti kažem, mi se nekako mi to nije. Znači, drage moje, drage naše trudnice, na leđa nema spavanja, tako da, to je to. Fino, 8 sati 45 minuta, ajde da sad opet malo slušamo muziku, a onda imamo još jednu temicu i naravno tu su i reklame za sve one koji vole da slušaju reklame. Ono što je takođe svakodnevnica, posebno u ovim pripodnevnim satima i kada je jutro u pitanju, jeste kako ljude nasmijati i mislim da je to jedan veliki problem. U onim ranim jutarnjim satima kad čovjeku nije do ničega, hoću reći, stvarno nije lako, ali možda ćemo mi naći rješenja. Naći ćemo nešto, sigurno ćemo iščačkati. Da, a idemo da čačkamo, a dok Žare ovako pusti nešto za naše F-ovce. Osjećam bez i ljubomoru, zbog lutke ispred građa što mi te uzima. Zaključat ću strast dok bežim od sebe i tražit ću spas u drugom što liči na tebe. Šta je to mojim suzama, ne mogu ti odoleti, dolaze u kolonama, ginu na tvojoj košulji. Šta je to mojim suzama, ne mogu ti odoleti, dolaze u kolonama, putim otvaraš ti. Živeti s tobom je kazna. Veruj mi da si usporio bar kad si na jastuku mom. Obećao motornu
2000. Reklame 069267696. FM, siguran put do vašeg uspjeha. Uljepšajte životni i radni prostor namještajem firme Anglian Bar. Proizvodni program obuhvata vrata različitih modela, kuhinje svih dezena i stilova, sve vrste plakara, namještaj za spavaće i dječje sobe, razne garniture. Anglian Centar nudi sve najbolje za svoje kupce, od izbora materijala, idejnih rješenja do pristupačnih cijena. Poseban sektor uslužnog rezanja i kantovanja svih pločastih materijala. Čupljivo drvo, Dobrodošli. Anglian Centar, Stara škola Meksiko, Bar 030 346 136. Sakan Sport u sportskom duhu širom Crne Gore. Bar Udva, Herceg Novi, Igalo, Podgorica, Bijelo Polje, Berane, 20 godina na samom vrhu sa najboljima. Nike, Adidas, Reebok, Kolmar, Bruđi, Asics. Aktuelno. Nova kolekcija proljeće 2012. godine u svim poslovnicama Sakan Sporta. Telefon 030 303 796. Sakan Sport, specijalna ponuda, specijalne cijene. Oprema za škole malog fudbala, košarke, tenisa, odbojke i rukometa. Telefon 030 303 796. Sakan Sport, dio tvog života. Castellana u poslovnicama u Baru nudi sve za vaš automobil. Akumulatore, baner i toplo, motorna ulja, Castrol, Total, Mobil, Elf, Selenia, Shell, Ford, kao i paletu i na ulje i maziva. Najbolje brendove pneumatika kao i felge renomiranih svjetskih proizvođača. A tu je i preko 60.000 artikala autodijelova. Bosch, Saks, Ruvil, Textar, Meile, Ferodo i mnogi drugi brendovi za najbolju formu vašeg automobila. Telefon u Šošnju 030 353 200, poslovnica kod škole Meksiko 030 342 174. Castellana u službi vašeg automobila. Ljubav na prvo slušanje. F radio. Brate, kupio sam nova kolica, ali neću da ih hrljam i tako to, razumeš? Vozim se hit taksijem, ja sam gospodin čovjek. A kako ja volim da se vozim ovim taksijem? Ja se vozim i kad ne trebam niđe da mene milina unutra i me rakao da sam u limuzinu. Ja imam i kad se mi sastajemo, Bog mi nikad ne kasnim jer me sve vozi hit taksi, pa samo da me tato ne čuje. 19520, hit taksi, najbliži, najsigurniji, najudobniji. 19520. Lovđeno osiguranje je za svoje osiguranike i one koji to žele da budu otvorio infocentre gdje dobijate brzo, jednostavno i efikasno sve informacije o uslugama, ponude osiguranja i stručne savjete o osiguranju, a možete i zaključiti osiguranje i zakazati posjetu zastupnika. Bar 030 317 319. Metal Engineering, proizvodnja PVC i aluminijumske stolarije visokog kvaliteta izrađene od njemačkih profila po evropskim standardima. Uštedite vaš novac i energiju jer mi vam nudimo najbolji odnos cijene i kvaliteta. Možete nas kontaktirati na brojeve telefona 067 287 636 i 069 450 221 ili na website www.metaling.me. Za prozore dugog vijeka Metal Engineering. Počinje nova sezona muzičkog takmičenja pjevača amatera. Misliš da znaš da pjevaš? U organizaciji F radija. Novo takmičenje, nova uzbuđenja, druženja, lijepa iskustva. Prijavi se i prihvati izazov. Čekaju te izuzetne nagrade i mogućnost da ostvariš svoj san. Pokaži šta znaš i koliko si talentovan. Takmičenje pjevača amatera. Misliš da znaš da pjevaš? Kandidati mogu biti iz bilo kojeg grada Crne Gore.
A ček, znači može Bijelo Polje, Podgorica, Nikšić, Ulcinj, Tivat, Herceg Novi, Berane, jel? Jeste, da, iz bilo kojeg grada. A čeka, a ja sad kao Šveđanin, da li bi ja mogu da se prijavim? Ma može čovječe iz... A stani, a imam recimo isto i brata od tetke koji živi u Zimbabve i on pjeva kao Slavuj, a htio sam ga prijavit, mogu li njega, mogu li? Ma može, slušaj me bre, može iz bilo koje zemlje iz regiona, može iz Evrope, može sa bilo koje kontinenta, svata. Čekaj mi da kažem kako mogu da nas kontaktiraju. Kontaktirajte nas putem sajta www.fradio.fm ili putem telefona 069 267696. Da li ti misliš da znaš da pjevaš? Evala, ovo je najbolja muzika u Crnu Goru. F-radio. Nema dalje vrh. Studio Petović, novu ponudi, lasersko graviranje na svim materijalima, izrada pečata i štambilja, štampa na majicama. Studio Petović, Makedonska G18, telefon 312-369, uvijek brzo, nikad na brzinu. Studio Petović. Za sve korisnike koji su izvršili registraciju i osiguranje vozila u Autocentru Stefan ostvaruju mogućnost od 50% popusta na sve ostale usluge. A sada ću vam ja reći nešto što sigurno nećete moći da zapamtite. Autocentar Stefan vrši pranje auta, vulkaniziranje, balansiranje, zamjenu ulja, reglaža, trapacitne opravke, registracija vozila, osiguranje prevoda, izdavanje zelenih kartona, mogućnost plaćanja rate. Eto, jesam vam rekao da nećete moći da zapamtite. Ali evo vam broj telefona, pa pozovite i raspitajte se. 069 024 367 i 030 313 479. A ukoliko niste uspjeli da zapamtite ovaj broj, onda nas posjetite. Ulica JNA 13 kod Nadvožnjaka. Autocentar Stefan. 069 2676 96. Oko mene sve neke poštene. Šta bismo mi bez njega je? Mi bi se izgubili, čovječe. I kako je dobro da imaš pored sebe nekog pouzdanog na kojeg uvijek možda se osloniš kad se izgubiš da te vrati. Bravo, Zlata, ti si naše sunce. Naša zvijezda vodilja. Dobro, mi smo ljudi došli do zaključka da treba da se smijete čim oči otvorite. Normalno. To je oslobađanje od frustracija, od nervoze, od svega. Odmah, brate, odmah, nema tu šta da se čeka. Ništa, ne treba niko da je golica, da ispriča vice, da ovo, da ono, nego odmah kreneš da se smiješ ko da nisi normalan. A da. Jest. Možda ovo... Jel setiš se neke situacije smešne koja ti se desila taj dan? Možda ovo koji nije potrebno, nego i onako nismo normalni. Ili nešto onako bolesno vam kroz glavu prođe. Jeste. Sjedite se odmah nečeg duhovitog i smiješnog i mislim da ne postoji bolji način za početak novog dana. Da. Jeste. I družite se sa nama, poradite, uradite. Svako jutro. Jeste. Znači ne treba to uopšte da vam pada teško. Navite fino sat. Malo ćemo pomoći mi u tome. Hoćemo. Ili samo ostavite na frekvenciji neka stoji 24 sata, ne gasite i onda mi možemo onako da se razvičamo odmah u 7. Jel da? Naš alarm će vas probuditi. Jeste, mi se navijemo fino. Evo, izvrčimo celo jutro. Izvrčimo, tako je, jeste. Dobro, minut je do 9, nam je stvarno žao, ali evo moramo da završavamo. Prođe brzo proleće. Jel da? Proleće. Proleće je jedno fino godišnje doba. Da. Nema ništa loše kod nas, mi serviramo samo ono što je dobro, fino, zanimljivo, interesantno, zabavno, kome se dopada. Noće ću patrolirati, tako da smislite neki fini izlazak, ono da imam šta da gledam. Ne, ja bi prije njima rekao da pazi, da vode računa šta rade, kako se ponašu, gdje se parkiraju, znači od večera suvodimo noćnog paparaca gradom i znači bit će ujutro zanimljive priče. Mogli bi stvarno da idemo ovo. Što me ne zoveš, bre, di je s tobom?
Više ćemo da vidimo. Može. Tako, ajde. Hoćemo li Tomasom? Normalno. Stavi bre nešto na onaj auspuh da ne mogu ljudi uopšte, moramo nekako da prigušimo zvukove, sve živo. To nema potrebe, to kad proletiš... Što ćemo obući? U crno je najbolje, jel? Samo blagi povetarac. Da se manje vidimo i primjećujemo. Ili neke fluorescentne prsluke. U crno, da, to. Znači, kad krećemo... Noćas. Kad dolaziš po mene i idemo u patrolu. Oko kad je najzanimljivije. 8:30 tamo da zauzmemo mesta. Poziciju, jeli? I onda pravimo plan. Nema šta, samo sedneš, poručiš piće i sve će ti se pokazati. Ja tako, sve dolazi samo, ispred, znači, čekaj, znači mi naravno niđe da idemo, samo sjedimo i čekamo. To je neka dobra lokacija onda. To je kako ne. Super. Narode, želimo vam lijep dan, veliki ste, pametni ste, pa jeste što radite, jel tako? To je bilo to od nas za ovaj 3. oktobarski uranak. Pozdrav svima od Marka i Sonje.